9:15. Hajde da malo u jutarnjem programu danas pričamo o sportu, o maratonu i to o maratonu na originalnom mestu, dakle u Atini, tamo gdje je pre 2000+ godina sve to počelo, a upravo nam se sa putovanja koje je između ostalog uključivalo i trku originalnom maratonskom stazom vratila koleginica Jadranka Tasić. U Nišu već onako prepoznatljiva po učešću na maratonima, na ultramaratonima i na svemu što ne spada u sprint, nego što spada u trke izdržljivosti, trke snage i trke koje nisu za svakoga. Jadranka, najprije dobro jutro, dobrodošla. Bolje te našla, a osim ovaj trčanja prepoznatljiva i po vođenju jutarnjeg programa u tvom odsustvu. Da, u teškim situacijama. moj dubler. Stigla je još jedna medalja. Pa jeste, mnogo lepa. Najlepša. Atina. Najteža. Atina. Rekla si da je teška. Pa, šteta što gledalci ne mogu da vidimo, zaista je. Zaista ima jedno par stotina grama i lepo izgleda to. Jeste, mnogo lepo. Kako je bilo u Atini? Pa bilo je mnogo lepo, jako teško i kako bi vam rekla, ovo je jedan od zaista najboljih, najatraktivnijih događaja u mom životu. Mislim, bilo je raznih, ali ovo je zaista nešto što jeste deo moje istorije i radne biografije koja, onako, zaista sad, ja sam obično skromna žena pa i ne volim mnogo da pričam o tome, ali ovo zaista jeste nešto o čemu valja govoriti. Dobro. I promovisati, naravno. Trčati maraton bilo gde u svetu je, naravno, i izazov i uspeh, ali trčati maraton, to gde ste vi trčali je baš ona originalna, jeste. Od Termopilskog planca pa do... Od maratonskog polja do Atine. Do Atine, do Olimpijskog stadiona. Kako izgleda trčati tu gde je trčao, kako su vaši, Filipides? Filipides je trčao tom trasom, ali odmah da ispričam priču vezano za Filipidesa, jer mi Srbi smo pogrešnog uverenja da je on preminuo posle istrčana 42 kilometra, dakle, od maratonskog polja posle bitke Grka i Persijanica. Po to smo svi mislili, dotrčao, rekao i umro. Jeste, trčao i onda smo nekako izbjegavali, mi Srbi ne volimo tu stazu u Atini, zato što mislimo da je teška, što jeste. Ona je sve vreme brdovita i jako nezgodna. Nezgodno je trčati brdo, a kamoli trčati po asfaltu. A ona je M asfalt, M sve vreme brdovita. Ja sam, kad sam preuzimala startni paket, pa su nam dali mapu te trase. Ja do tada, naravno, prvi put sam bila u Atini i uopšte na toj trci. I sad sam ja vidjela da jednim delom, kao čini mi se neko zaravnjenje, kao ima i ravnog, međutim uopšte nije, ta staza jeste, onako talasasta, ali vi imate, recimo, uzbrdicu od 3-4 km, samo 200 metara, silazite nekog spusta. Tako da, jeste mnogo teško, ali da se vratim na priču o Filipidesu. Dakle, Filipides nije istrčao sam ta 42 kilometra, nego otprilike Persijanci su Atinjanima objavili nekakvu kosovsku bitku, jeli, na maratonskom polju i zakazali im termin i rekli dođite pa komo opanci, komo vojci. I šta će Atinjani da rade, nisu bili spremni za tu bitku. Pošalju svog glasnika Filipidesa kod Spartanaca da traži pomoć i kažu mu idi tamo, radi šta znaš, traži, kumi, moli, neka dođu da nam pomognu. On trči 300 km, dakle, od Atine do Sparte. Traži od Spartanaca pomoć koji mu kažu pa dobro, važi, doći ćemo ako stignemo. On se vrati na maratonsko polje, dakle, još 300 km, to je 600. Borit će se na maratonskom polju. Grci, oni vole da kažu uz pomoć bogova ostvare tu pobedu nad Persijancima. On sav srećan onako posle bitke trči još tih preostalih 42 km da bi došao do centra Atine i objavio radosnu vest da su pobedili Persijanci i tog trenutka je izdahnuo. Tako da je to 642 km. Dobro što vas nisu terali da trčite i do Sparte. Koliko to traje? Ja lično mislim da u današnjim uslovima tih 642 km naravno ne posle bitke na maratonskom polju ili Kosovu polju ili bilo koje, to može da se preživi, nije problem.
koliko traje? Pa svi maratoni u svetu traju, limit im je 6 sati. Grci su limit ovog maratona podigli na 7, upravo zbog toga što je staza jako teška. Mislim, teška čak i za profesionalne trkače, kamoli ove amatere, a uglavnom trče poluprofesionalni. Trče i profesionalci, naravno, ali i mi amateri. Tako da, teška je. Ja sam je pretrčala za 4 sata, 42 minuta i 36 sekundi, što je moj lični rekord. Bravo. Svaka čast, to, nažalost, nije bilo dovoljno da pobediš, ali... Mislim, bilo je 20.000 trkača. Bilo je 20.000 trkača i sad ću ti otprilike, ja to moram da pročitam, jer zaista te brojke ne pamtim. Znači, ja sam u ukupnom plasmanu bila 1639. Među ženama 277. A u mojoj konkurenciji, znači žene od 45 do 50 godina, 51. Znači, na 20.000 trkača, dobro, nisu bile sve žene, naravno, ali mislim da... Ako, lep uspeh. Je li bila još neka novinarka tamo, ne znaš? Pa, među trkačima, verovatno. Da ti kažem nešto, Vladice. Ja definitivno mislim da ovaj maraton ne trče intelektualci. I, trče ljudi, ili ne trče? Trče intelektualci. Trče ljudi kojima je... potreban otklon od velikih psihičkih napora i mislim da postižu jako dobre rezultate. A osim toga, ono što sam sad primetila, to je da nema opravdanja za neke ljude kad kažu pa ja sad ne mogu, ne znam, ili dijabetičar sam, ili imam ove ili imam one zdravstvene probleme. Mislim da je kod tih dužih distanci jako bitno vreme koje se provede na trasi i uopšte nije bitno, nije bitna brzina u smislu, važno je da završite to u limitu. Tako da sam ja sretila i mnogi dijabetičare koji pa prošetaju tu stazu. Za 7 sati može čak i da se prošeta ta staza. Bitnije je mentalno i duhovno zdravlje od fizičkog. Trka, i fizičke kondicije, naravno. Trka sama po sebi je lepa, atraktivna, kada se zna da se trči tom originalnom, da kažem, trasom ili približno originalnom. Nije približno originalna, je definitivno je originalna, znači iz tog sa maratonskog polja, iz sela maraton, pa to, dobro, to nekad nije bio asfalt, sad je asfalt i sad je ono, prepuno ljudi. Atmosfera je takva da... čak da u nekom trenutku i poželite malo da prohodate te uzbrdice, mislim, prosto vas je sramota jer toliko je mnogo podrške na stazi, toliko je... Znači, svaki milimetar staze vi imate nekog, imate prvo okrepe su baš onako nešto što kuraži da imate i izotonike koji vas podižu, pa evo to je u cilju sa medaljom, to je taj stadion olimpijski o kojem govorim. Pa imate, ne znam, ljude koji vas ne samo bodre, nego dodaju vodu na svakom milimetru te staze i prosto vas je sramota, mislim, od... Dobro, to je druga kultura, drugačije navike kod nas kada se trči maraton, trči se kroz plazmu, tako? Tako, i setila sam se tebe zaista. Ja sam baš poznat po trčanju. Pa ne, ti si poznat po tome da bojkotuješ. Da bojkotuješ polumaratone i maratone kroz grad Niži, jer je li ti subotom i nedeljom ne možeš ili da dođeš na posao ili da dođeš do grada da popiješ kafu jer su blokirane ulice. E sad zamisli kako je to kad je blokirano 42 km puta u gradu koji ima 7 miliona stanovnika. Pa dobro. Koliko cela Srbija. I niko nema reč protesta protiv tog maratona. Jer oni su od toga napravili brend. Oni su poznati u svetu po tome. Njima je došlo 20.000 trkača u jednom danu. A sad zamisli koliko je to puta. Niko nije došao sam. Svako je došao sa nekom svojom pratnjom. To je znači, oni su u jednom danu imali najmanje 40.000 turista. Vezano samo za maraton, ne pričam za druge ljude koji su onako zaista turistički samo došli da se popnu na Akropolj. Da ne ostanemo nedorečeni, ja nisam protiv maratona, niti protiv zatvaranja ulica. Ti si protiv blokiranja puta. Ali sam protiv toga da jedan jedini bulevar koji spaja Niš i Nišku banju bude blokiran. Imate dve trake, pa neke, jedna bude za trčanje. Dobro, ti znaš koliko je psihički teško da se trči u krug, recimo, maraton 42 km. Zato je ovaj maraton jedinstven, zato što, znači, kreneš tačke A, završiš u tački B
i nemaš nikakvih problema mentalnih da to izdržiš koliko god da su uzbrdice. Eto, poruka za naše ljude koji iz Niša organizuju maratone, znači trčite u jednom pravcu, nemojte u krug, nemojte da blokirate ulice, nego lepo trčite od Niša, pa nemam pojma do Bele Palanke ili do gore negde. Ulice moraju da se blokiraju, kako ti ne bi došao da popiješ kafu. E sad, pošto nisi mislila na mene u onom smislu turizma, znači, koliko jedan sportista, to me baš zanimalo, recimo, gledamo futbalere, gledamo odbojkaše, košarkaše, oni su non stop negde. Danas igraju, ovamo sutra igraju, onamo, trkači isto, Formula 1. Ima li vremena da se obiđe? Vi smo videli da si ti se slikala i pored, da, i na Akropolju. To je sastavni deo. Ja između ostalog ovo i trčim zbog toga da bi spojila lepo sa korisnim. Pa naravno uvek dođem dan ranije, odlazim. Pa jako lepo. Jako lepa, ali se potpuno, ja nikada do sad nisam bila, ali ono što sam videla je zaista moje impresije su pre svega vezane za tu turističku ponudu, dakle, Atine. I svašta nešto lepo može da se vidi, ali i dožive nekakve neprijatnosti ako niste pripremljeni za to, onda zaista možete da budete onako baš iznenađeni. Pomalo i neprijatno. Naprimer? Pa, jel da pričam prvo o lepim stvarima ili o neprijatnim? Ne, prvo o ružnim. O ružnim. Pa, jako je puno stranaca koji ne uvažavaju civilizaciju u koju su došli. Hajde da tako onako ublažim ono što hoću da kažem. Ja nemam ništa protiv nikoga, ali zaista se osjeća jedan duh koji onako malo ruži celu tu sliku o antičkoj Grčkoj. I ono što je mene iznenadilo je jako puno narkomana na ulicama. Ja sam putovala i u neke druge evropske metropole, ono zaista nisam videla. To mi je kao da, ja sam bila smeštena u hotelu koji se recimo nalazi u Dušanovoj ulici, a centar, Sintagma je u ulici Nikole Pašića. Vi sad znači od tog centra, od Sintagme, od Nikole Pašića do Dušanove, čim malo skrenete, dakle, sa tog nekog centralnog trga, vi imate toliko mnogo narkomana na ulici i toliko je mnogo nebezbedno da vi ni u pola dana ne možete da šetate. Da ne govorimo o iglama, da ne govorimo o špricevima, da ne govorimo o ljudima koji gole sede na ulicama, greju heroin na kašičici bez onaj osjećaja da nešto tu mora da se poradi malo na tome da ta slika, ne znam, Atine u svet ne bi otišla na taj način. Dobro, tamo sam ja čuo česti, pošto ni ja nikad nisam bio u Atini, to mi je, čak nemam ni želju nekog preveliku, možda bi otišao, ali sam čuo da recimo često umeju da ne izvezu đubre, da to bude onako poprilično neprijatno gledati njihove kontejnere tu, ne na centralnom trgu, ali 20 metara levo desno. Tako je, pitanje je da li to oni ne žele ili jednostavno se ne osjećaju bezbedni da bi to uradili. Da uđu u delove grada koji su onaj, mislim, zaista po mom mišljenju, poprilično nebezbedni. Možda je to poruka onima koji nisu imali prilike da vide, ali otići 100 metara od Šanzelizea je rizik. Otići 100 metara od Palate Duomo u Firenci, od katedrale Duomo, je opet rizik. I tamo i u Italiji, i u Francuskoj, i u... Jedino u Beču se osjećate, recimo, svuda bezbedno, ali u Italiji to nije. Pa dobro, ali to je monarhija. To je još uvijek. Pa dobro. U Italiji to nije slučaj, u Nemačkoj to nije slučaj, u Španiji čak imamo delove gde nema ni policije, ni bilo čega. U Grčkoj, eto, čujemo o tebe. Mi treba da budemo srećni, jer kod nas je... Da, to je, znači, to kad poredite, pa ne samo ja sam poredila sada dobro Niš i Atinu, što nije za poređenje, ali to vam je isto kao Trg Republike, recimo, u Beogradu i, ne znam, Kralja Petra ili, ne znam, dole uz Mirkova ili koja ulica na Dorćolu, sve jedno. Čika Ljubina. Znači, to je ta razlika. Ja sam zaista bila onako poprilično iznenađena. Ali dobro, ajde da pričamo o lepim stvarima. Lepe stvari su to što su zaista nacija koja me onako oduševila zbog poštovanja svog jezika, zbog poštovanja svoje tradicije, svoje muzike. Znači, na toj trasi koju trčite od 42 km, pa vi ne da ne možete da čujete stranu muziku,
Nego njih uopšte ne zanima tamo što je došla neka Jadranka iz Niša ili ne znam ko iz Nemačke, iz Berlina i što mu se sluša Tina Turner jer je li Tina Turner podiže raspoloženje i daje nekakvu vrstu energije posebne trkačima. Ma ne, ti onda slušaš Teodorakisa i šta Grke briga da li se tebi Teodorakis sviđa ili ti se ne sviđa. Ne, znači, govore svojim narodnim jezikom i ja se kao nešto malo razumem u grčki, ali zaista sam bila ono zatečena jer ja znam nekakav njihov standardni grčki jezik koji sam učila kroz školu. Kad sam otišla dole, ma ne, oni pričaju svojom dimotika, tako se zove taj nekakav njihov starogrčki i uopšte da li ti to razumeš ili ne razumeš, oni govore engleski sa jakim akcentom, pa je to poprilično nerazumljivo, ali nemaju nikakav problem sa tim. A mene je recimo sramota kad odem u Beograd da pričam dijalektom juga Srbije. Eto, kad budem video da Severina priča dijalektom Zagreba u Beogradu ili da, ne znam, Oliver Dragojević piše tekstove na književnom hrvatskom. Ali dobro, ali zašto ti misliš da je njima maraton opstao tolike godine i da je toliko poznat u svetu i da su od toga zaista napravili brend države ako se nisu rukovodili onim svojim narodnim što imaju? Pa zbog toga i mi nismo ni napredovali, verovatno zbog toga što se stidimo nečega na što treba da budemo ponosni. Apsolutno. Pa njihov najbolji, i to sam sada shvatila dok sam bila u Grčkoj, njihov najbolji grčki pisac Nikos Kazantzakis je pisao narodnim jezikom. To je kao tipa Bora Stanković koji je pisao dijalektom ili Stevan Sremac koji je pisao dijalektom. A kod nas danas niko ko piše dijalektom ne može da proda svoju knjigu. Dobro, da ne idemo u druge teme, znam da si i ti više u toj priči i imaš i sagovornike za emisiju upravo o tome, pa ćeš priču o dijalektu ostavljam. Jadranki, utisci su se stegli, ali moramo da pomenemo da nije ni lako doći na sve te trke. Ti si išla pre toga u Hrvatsku, pa si išla u Atinu, pre toga trčanje po Srbiji. Sve to iziskuje i pare i vreme i sve ono što mora neko da pomogne. Jeste, ovog puta su pomogla zapravo gradska opština Medijana na kojoj ja živim. I zaista se zahvaljujem na tome jer bez te vrste podrške, ajde da tako kažem, zaista ne znam posle svih trka da li bi uspela, zato što to iziskuje i materijalna sredstva i nekakvu logistiku koja je neophodna, koju sam čovek u 365 dana još ako radi nekakav posao koji nije... Kupa ljubav, što bi se rekao. Da, koji nije visoko rangiran na toj lestvici platežnosti, onda zaista je neophodno. Šta su ti planovi? Evo, ide zima. Ideš u toplije krajeve ili ćeš da čekaš proleće? Toplije krajeve. Gde? Pa ne znam, vidjet ću toplije krajeve. Nećeš da otkrivaš. Dobro. Jesu se slegli utisci iz Atine? Pa jesu. Polako se sležu. Pa Atina i 100 milja Istre su moj, ajde da kažem, dugogodišnji san bili i zaista sam zahvalna Bogu na tome što sam ih ostvarila u jednoj godini i to u poslednjih 6 meseci. Tako da 100 milja Istre, znači 170 km i ova 42 je definitivno nešto što je mene promenilo kao čovek. Ne samo zbog toga što sam ja to ostvarila svoj san, nego zato što vi kad završite te trke više niste isti čovek. Koliko ima ljudi u Nišu koji se bave sličnim stvarima? Misliš na trke na asfaltu ili trail? Sve jedno, znači... Znam da planinara ima mnogo. Rekreativaca, planinara, rekreativaca. Da, ali sad se tu pojavljuju i ti neki... Ovo su sad finese. Trekovi uzbrdo, nizbrdo, planinski biciklizam, planinsko trčanje, ultramaraton i toga svega nije bilo do pre 10 godina. Pa ne do pre 10, mislim do pre 2-3 godine
tih trail trka, ultra trail trka. Maratona je bilo i ranije, ali ovog planinskog trčanja nije. Gde se ne blokiraju ulice. Gde se ne blokiraju ulice, da. Nije toga bilo toliko puno ranije, poslednje dve godine, ajde da kažem, da to nekako doživljava svoju ekspanziju, ali nije još na vrhuncu, treba još dosta toga da se radi. Mislim da je sky running, odnosno da su ultra trail trke budućnost 21. veka i da je to sport koji će zaista onako zagospodariti, ako ne drugde, ono na olimpijskim igrama, zaista ga očekujem kao olimpijsku disciplinu u nekom narednom ciklusu. Težak je put, naravno, svaki put je na početku težak, dovoljno je samo napraviti jedan korak pa to kreće. Tako da ovo što mi radimo, mislim trkači, ti planinski trkači, ultra trail i uopšte sky running trkači, su pionirski pokušaj i mislim da svakom onom ko krene u tako nešto, zaista treba odati priznanje jer nije lako. Vi imate zajednicu koja vas ne razume, vi imate ljude koji mi recimo kažu da su čitav život u sportu, a onda me pitaju a šta ti je to ultra trail? Tako da svakom ponaosob morate da objašnjavate i dobro, ja imam strpljenja u tome, ne moraju u krajnjoj liniji svi ni da znaju, kao što si ja ne razumem u sve sportove. Iako volim sport, tako i, mislim, zaista ne mora... Dovoljno je da nam ljudi ne odmažu, a neka pomažu koliko mogu, kao opština Medijana, na primjer. I na kraju samo ti pitam, pošto, evo, ja imam 50 godina, za mene je kasno da krenem u tako neke stvari? Ne, apsolutno ne. To je sad pravo vreme da kreneš. Pa ja isto imam 50 godina, počela sam sa 47. Sad je pravo vreme. Uopšte, mislim da je i moja misija, nije to samo... Ja zaista ove trke trčim zbog sebe. I više mi je nekako... Postalo me i sramota da se stalno pojavljujem u medijima i da pričam o tim trkama, zato što ne želim da ljudi shvate da je to moja lična promocija. Ja i sada koristim priliku, želim da iskoristim priliku zapravo, da kažem da je bavljenje bilo kojim vrstom sporta, naročito onog koji se upražnjava u prirodi, a tu je, ne znam, planinarenje, pa ne znam, nordijsko hodanje, pa trčanje, pa kako god, zaista nešto što koristi zdravlju. I volila bi da svi, mislim i na muškarce, ali posebno na žene, shvate da ako sam mogla ja sa 47 godina da krenem u ovu vrstu izazova, da onda može svaka žena. Jer ni ja nisam bila savršenog zdravlja, nisam ni sada verovatno, ali pre 3 godine naročito imala sam visoke tahikardije i imala sam sreću da naiđem na doktora koji mi je rekao imaš dve mogućnosti. Prva je da sutra obuješ patike i da kreneš sa nekakvim kardioprogramom ili da ti zakažem psihijatra. I ja sam izabrala patike. Znači, tako da, naročito za ove duge distance, rekla sam ti malo pre, je potrebna mentalna kondicija i duhovna snaga, a onda fizička kondicija, tako da u pravom si životnom dobu da nešto menjaš u svom životu. Znači, trčanje može da bude i lek, a ne samo neka ambicija za osvajanje medalja i bilo čega tako. Ja ga koristim kao prevenciju. Lepo, eto, bar da delujemo savetodavno, što se kaže. Pa i jeste, a medalje, zaista, to je lepa uspomena. Te finišerske medalje su zaista lepa uspomena i nešto što jeste motivacija za neke naredne korake, ali pre svega, zaista želim da pošaljem poruku svim ženama, ajde da muškarci teško da će razumeti ovo čemu ja pričam, ali ženama koje su u mojoj životnoj dobi ili su mlađe ili čak i starije. Pa ja, ne znam, ja toliko mnogo... Sad na maratonu u Atini, pa čini mi se da je onako populacija se više kretala od, ne znam, šeste decenije pa nadalje, nego ispod šeste decenije. Znači, jako puno starih ljudi. Mislim, kad kažem starih, nisu oni stari, ali su u drugoj polovini nekog svog životnog veka. I kažem, ima i onih koji nisu 100% zdravi, ali svi se nešto trude i kažem, te kada izađete van granica zemlje, shvatite
gde smo mi i koliko još mnogo moramo da radimo na sebi. Jadranka, hvala ti na gostovanju, hvala ti na onim lepim slikama iz Atine. Nadamo se da će biti još nekih lepih slika. Lepih slika. Uskoro, i kao što reče Pierre de Coubertin, nije važno pobediti, to ne krade oni sa 20 godina, ali lepo je biti tu, trčati i čuvati zdravlje na taj način. Ali samo još nešto sam htjela da ti kažem, vezano za to koliko treba poštovati svoju naciju, svoj brend koji napravite. Na svim maratonima svuda u svetu vi imate, pa i kod nas. Mislim, mi tako mnogo volimo da dovodimo strance, crnce, ne znam, Etiopljane, Nigerice, ne znam nija koga. Sve za promotere. Tako, ma ne samo za promotere, nego ljude koji će da pobede na trkama i da svojim visokim rezultatom, odnosno dobrim vremenom, ono, kao podignu standard maratona. Šta su Grci ove godine uradili? Znači, nisu doveli ni jednog crnca. I pobedio je Grk. I to je pobedio, on je pretrčao maraton za 2 sata i 15 minuta. A Kipčoge ga trči za, u idealnim uslovima, u Beču, po ravnom terenu, bez publike, za sat i 59. I što bi onda Grci dovodili nekog stranca da im podiže standard maratona ako imaju svog čoveka? To hoću da kažem, da i mi imamo dobre trkače. Zašto na Beogradski maraton moramo da dovodimo crnce? Ovo sad nemaju važno da te pogrešno shvate tamnopute, afroamerikanice. Ne, ma nemam ništa protiv njih, ali hoću da kažem da i mi imamo vrhunske trkače koji mogu da pretrče maraton za 2 sata i 14 minuta, 2 sata i 15 minuta. Tuđe slađe. Uvijek bilo u Srbiji. Hvala ti najlepše i kažem, pratimo i dalje šta se dešava. Jadranka je tu kad ja nisam.